Jana, da baš provirim, da vidim, Haman hoće Fadila i Begaeta kod Ešefe da dođu malo, Ešefa se nešto razbolila. Jana, Haman nekoj dan kad je kopala na njivi, a gola leđa bila otkrivena, pa je sad ufatlo. Eno je Jana kiše, kašlje, ne mre ustane iz kreveta. Jana Ešefa, naša droga. Ček, Jana, evo im. Evo im. Gledaj im, Jana, jesu se razmahale. Gledaj. Vidi praznije ruku ženi došle. Oj, ma jelonu. A nije, eno, Fadila nosi neku kesu. Eno. A nije ono njezno heklanje, ono što nosi suđe sa sobom. Samo još u halu ne nosi. Poznala sam ja odmah njeznu kesu pijačarsku, što u njoj nosa heklanje. A ja, vidi majko moja draga, stvarno došle ženu da obiđu onako, bez ičeg. Hej, gurabio i bože, pa mogli ste ženi makar donijet 10 deka kahve i kilu jabuka makar, nek se... sramote bezobraznice jene. A sve begi pune para. Bije do jena. A neka, makar će ješe pa sad vijet. Hvala Bogu dragom, makar će vijet koju je prava kona. Sramote, da Bog da vas čovjek ostavio.